Pozdrav Sandru. I oba okrene telefon i mahala mi zajedno. Mora da postoji taj snimak negdje kod Anite u telefonu. Slale su mi video skupa Anita i Sandra iz taksija. Samo to nije bilo na svadbi, nego dan pred svadbe jutro. Kad su bili na balkonu, pili kafu, matora išla da obavi nešto do grada, šta li tamo za kuću, a Rešička i Anita ostale same. Evo, ovdje su tu i prepiske, video izašlo, to je sve samo ono, eto, čisto da udjelujem. To sam ja rekla u intervju kod Joce, to nije tajna, nikak. Meni si se klela da je Anita slagala tu, da uopšte nije istina, ali... Ja sam to rekla kod Joce u intervju još prošle godine, da sam videla na terasi, dok smo se spremali za svaku, da je sa nekim Anita na live-u, da li na live-u ili u live pozivu, to nisam videla. I onda je okrenula prema meni telefon i ne rekla mi je mahni Matej. Ja kažem, ko je Matej? Kaže, ona je Matej, znaš ona je Matej. I ja kažem, a ona je Matej vašoj podršci i mahne Matej. I kažem, pozdrav Mateja. Eto. Pa baš mi je bila podrška. Pridrška. Da, baš mi je bila podrška. Ali dobro, eto. Ko je ona prijatelj? To je to što se mene tiče. Ja sam završila svaku priču dok... Pa prvenstveno me interesuje da Đedović izađe, a onda svi ostali iskreno ti kažem... A zbog čega baš Đedović? Jel te zanima? Ne zanima me da li će se naljutiti na mene, nego me zanima da sazna istinu, to je pod jedan. A pod dva, zanima me da vidim zašto je tolika pljuvačina prema meni, a da nisi sačekao evo ovih 20 dana da izađeš pa da vidiš šta je istina. Aha, dobro. Je li imate još nešto od devojke da... Đedović da me imalo poznaje, znao bi da ja u životu ne bih otišla protiv njega. Aha. Kao što nisam sada. Dobro, evo Ermina je... Mislim, slažem se, apsolutno. Sve najbolje, Sandra, hajde. Uf, hvala ti, Sandra, što si se javila. Oprema ruke. Nema na čemu, ovo će biti moje poslednje oglašavanje što se tiče na ovu temu. Dalje neka se preperu. A da, samo još jedna stvar da zaboravim ovo što je rečeno. Što se govori u realitiju, ne kažem da je to rekla Ermina, niti bilo ko. Dobro. Ovo što je rečeno u realitiju, da smo mi svi u dosluhu i da se mi svi međusobno dogovaramo. Ko svi? Ja, Ermina, ja, Tamara, ne znam koje su sve imena tako pominjena. Dobro. Ermina neka potvrdi da li smo ona i ja u dosluhu. Čekajte se da ste vas dve u dosluhu. Bože ti me sačuva. Nikad. Nikad. Da smo ona i ja u dosluhu, zajedno sa Tamarom i da zajedno smo sve ovo nas tri zapravo smislili. Demant, nikad. To je rečeno u realitiju. Tako da, eto, Ermina... Nije, kad sam čitavila Agatu Kristi, kad sam bila mala, ja sam znam da uvijek treba postoji neki motiv. Ali ne znam šta bi bio motiv. Ozbiljno, pa i ono... Patologija. Stvarno, uvijek postoji, ja volim te krimi filmove, uvijek treba motiv za neki... za neko delo. Ja kažem, moj ozbiljen motiv, kao što verujem da je Ermina bio u tom trenutku, je da matora sazna istinu tada, pričam u tadašnjem vremenu, da matora sazna istinu za Anitu. Ja sada ni protiv koga nemam ništa, niti protiv Anite, niti protiv Anđela. A zašto Mateja sada piše da tvrdi da si ti tražila njoj da ona dotakne tvoje grudi? Mislim, i onda da mi to žene koje imamo implante, pa kao vidi moje, vidi moje. Isto, ja to. Ja volim moje da pipam. Iskreno da ti kažem... većina žena u mom okruženju koja me je pitala, pošto jedino na sebi šta veštačko imam, to su implanti, to svi znaju. I ja isto. Većina žena koja me je pitala, ja čovječe kako izgledaju priroda, mogu da pipim, ja sam rekla pipim. Pa dobro, ne, nije to ništa, hoću da kažem da to sada, ali ovdje deluje kao da si ti nudila Mateji da pipne tvoje grude, a ne da je ona tražila. Pa verovatno sam i bila sa Mateom, verovatno sam bila sa Jenitom. Ne, jel ti je tražila Mateja da pipre tvoje grudi? Ne. Niti Mateja, niti sam ja prema njoj imala bilo kakve vrste takvih odgovora, razgovora, pregovora, niti bilo šta. Niti bilo kakvih insinuacija, da. Niti bilo kakvih insinuacija. Ni od strane Mateja, ni od strane mene. Dobro, da li misliš da matora ima jednog prijatelja više u životu? Pa, s obzirom da je izdala sve, u realitiju, nesvesna šta govori sve i nesvesna koliko petkanjem određenih ljudi
bez da su rekli jednu reč, ona sama zapravo priča o svemu tome, mislim da je izgubila neke prijatelje. Iskreno. Mislim da je izgubila neke prijatelje, ali samo isključivo svojom ludom glavom i ne razmišljajući šta izgovara pred 5 miliona ljudi. Pa dobro, lako je vama s njima da pričate kada ste napolju, a ona je unutra. Znate da unutra je najteže. Ne, ja pričam o ljudima spolja. Aha, dobro. O stvarima za koje pričam. O situacijama, da, jasno, jasno. Jel misliš da je to dovelo... Da, jel misliš da je to dovelo do toga da... Dve godine ja mnogo dobro stvari funkcioniš, što nisi neko sa strane, pa sad kao ne znam... Naravno. Ne, nego, da li misliš da je to razlog što ona je od one omiljene matore koja je se družila sa svima, postala neko ko nema nikoga? Pa, iskreno, ja onoliko koliko vidim negde u narodu, ono što čitam po komentarima ovih poslednjih par dana... Pa da li ti misliš? Pa mislim da je postala neomiljena među svojim ljudima, bližnjim ljudima, svojim ljudima, samo i slučajno zato što je iznosila informacija o ljudima koji nisu članovi ideo realitija uopšte. Da. Dobro, iznosili su nekada ranije i drugi. Hvala ti, Sandra, što si se javila. Evo već 35 minuta pričamo. Veliki pozdrav za sve u studiju i veliki pozdrav za gledalce. Hvala ti mnogo. Bila je ovo Sandra Vešić. Da li matora kao neko ko je... Ja ne opravdavam stvarno njene neke posebno nekada neko ima toliko dugačak rijal.